Bila sam u školi, nego videla sam Adu, ali mi ništa nije rekao. Mam, kada se i ne raduje što mati dolazi. Njem običala da će ga voditi utržim, pa mu sad piju što neće. Pa nek vam je samo majci dobro. Biće prilika da on ude u utržu. A to mu ja velim, ali šta on zna? Pa pravo da ti kažem, ne znam šta bi imao vidjeti to tu. Eto, putovao bi vozom, vidio bi svijet. Mene kad bi neko htio voditi, ja bi volio da idem u utržu, da vidim one bunare. Kaže, tetak visoksko ne tri naše kuće kad ih poredaš u vidu. To su slani bunari. Jest. Teta kaže sve isto kod ovih naših. Samo što mi ubacimo kantu pa izvučemo vodu, a oni ubaci kantu pa izvuku su. Pa nije tako. I oni izvuku vodu. Samo je to slana voda. Pa kad je iskuhaju, ostane su. Kako ti to znaš? Učila u školu. Pa kako ja majkom kad sam išao u školu ništa od tog nisam naučila? Pa lijepo. Prva četiri razda se uči samo pisati, čitati i računati. Trebao si ići do osmog razda pa biti znao. Neka fala i ova četiri sam jedva završio. Nego, šta još ima novo u školu? Nema ništa. Šta mi radi Aran? Ništa. Pomenuo na koji kladi? Ne pomenuo. Tjera je krpenaču iz prečeva. Ej, šta, ej! Učili smo? Boga mi slabo. Na kamere, ali onih jedinica. Daj Bože da poprave do juna. Nego, znaš, sad se nešto mislim, da si ti ostao s nama, ne bi bio ništa gori od ostalih. Neka se nada. Što ne budem znao, a baš mi bude kopkalo, ti ćeš mi. Hoću. Hoću. Merhaba, djede Jusufe. Nije mi bili, djede. Kako si sazdravljen, djede? A, još malo, pa se neću više ni na što želiti. Jel ti babo kod kući? Jeste, jednog u magazi. A, vas dvoje aškujete, a? E, neka, neka. Jebalo ti tvoj ašku. Ma šta ti je? Ma ništa. Kad god s tobom hoću progovorit, on bahni. Vaškuje te, a? Dobar je, djed Jusuf. Ma šta si imaš, brda? Ne znam. Ma dođem više s tobom da ne pričam, kad nas tako uzeo nazad. Pa dobro, nemoj se ljuti, nije on to ozbiljno mislio. Ma mislio, ne mislio. Ne znao on otkako sam napustao školu, da više nemam je rana. Niti mi koji dolazi, niti ja kome idem. S kim mogu samo klisa igrati. Dvije, ako pregovorimo, treću ćemo se pobiti.